Na Svetski dan slobode medija, novinarska udruženja pozvala su vlast da omogući rad novinarima bez pritisaka i cenzure. Gost emisije 15 minuta je dugogodišnji niški novinar i docent na Departmanu za novinarstvo Filozofskog fakulteta u Nišu, Zoran Racki. Dobrodošli. Gospodine Racki, ovih dana novinarska udruženja ističu da uslovima bede, korupcije i straha nema slobodnog novinarstva. Koliko to što novinarska udruženja, koliko to na što oni skreću pažnju i vlasti i javnosti, zaista može da poboljša položaj novinara? To što novinarska udruženja skreću pažnju javnosti, teško može da poveća slobode i da učini položaj novinarima boljim. Ja mislim da ta udruženja mogu sama mnogo više da učine, ne samo skretanjem pažnje, nego jednostavno zastupanjem novinarskih interesa. Ja mislim da se danas ni jedno od dva srpska, recimo, udruženja zaista ne bavi punim kapacitetom zaštitom novinarskih sloboda i novinarskih prava. Šta bi trebalo da promene? Kako bi to mogli doći? Pa mislim da su oni i dalje na periferiji. Čini mi se da su i dalje samo upušteni u nekakve međusobne sukobe. Još uvijek se tu nadmećemo oko toga da li treba lustracija, da li ne treba. To su jednostavno po meni priče iz prošlih vremena. Mislim da je mnogo bolje da se i jedno i drugo udruženje ujedini i da krene na, odnosno da se oba udruženja ujedine i da krenu u odbranu profesije i standarda novinarske profesije. Kako to da učine? Pa naravno, zahtevima da se i u Skupštini promeni položaj koji novinarska profesija ima, da se prekine sa pritiscima koji su danas izuzetno veliki na sve novinare, da se njihova ekonomska, odnosno materijalna situacija učini boljom, jer u uslovima bede i siromaštva u kakvom danas rade novinari, zaista je teško tražiti od njih da budu onaj četvrti stup demokratije koji je potreban svakom društvu. To je nešto što ja mislim da je pre svega potrebno i neophodno da bi se promenio status udruženja. Novinari, odnosno novinari, ali novinari i sami moraju da čine više. Meni se čini da je novinarsku profesiju uhvatila malo letargija, da svi misle da to jednostavno tako mora, da su pritisci nešto što je normalno i s čime se treba pomiriti, da nema načina da se odupremo tome. Kako se novinari mogu da odupru tome? Sopstvenim kredibilitetom, znači nepristajanjem na takve podvale, na takve pritiske, neprihvatanjem rada za bedni honorar od koga ne može ni da se izađe jedno veče u kafić, već da se svi založe da u toj profesiji od koje žive i koja ima časne principe, časne motive, da od te profesije počne da se živi. Mislim da ukupno to je priča šira i ja to mogu da nastavim, mislim da u tome treba izvršiti pritisak na vlasnike medija i na vlasnike medija, na vlast da se odrekne tih političkih pritisaka koji služe za manipulaciju, a na vlasnike da oni počnu da žive od tih medija, od prihoda koji mediji ostvaruju, a ne da im to bude uzgredna delatnost. Kod nas nema novinarskih sindikata. Ta činjenica zbunjuje mnogi naše kolege iz inostranstva kada dođu ovde. Koliko je to loše? Da li bi to možda poboljšalo stanje? Apsolutno, to je apsolutno potrebno. Kad govorimo o potrebi udruženja i novinarskih organizacija da se uključe u popravku položaja, naravno, vrlo je bitno da postoji novinarski sindikat. Udruženje novinara Srbije ima takav sindikat, ali mislim nije dovoljno da ga ima udruženje. Potrebno je da u svakom mediju postoji sindikat koji će zastupati interese ljudi koji tamo rade i boriti se za njihov materijalni položaj i status, za njihove uslove rada. Toga danas stvarno nema, jer upravo, to sam već malo čas rekao, novinari pristaju sami da na te pritiske i na rad u potpuno neregularnim uslovima. Kao neko ko se decenijama bavi novinarstvom u Nišu, šta možete reći o položaju novinara u ovom gradu? Pa ništa se položaj novinara u ovom gradu ne razlikuje od onoga koje je položaj u Srbiji. Znači, apsolutno je ista priča i srpska i niška. Ono što mene ovako, da kažem, brine
jeste to što je premalo inicijativa ljudi koji rade u medijima, jeste mirenje sa sudbinom. Znate, uvek je bilo u novinarstvu ljudi koji su pristajali na pritiske i koji se prodavali za, ne znam, da li za status, da li za materijalnu stranu. Toga je uvek bilo i toga ima svuda u svetu. Međutim, cela profesija je ovim ugrožena, a ovim je ugroženo i kompletno društvo. Znači, ne samo novinarska profesija, nego i društvo. Prirodna je težnja vlasti da kontroliše medije. To apsolutno ne može da bude sporno. Ali ljudi koji rade u medijima to jednostavno ne smeju da prihvataju. Ukoliko se to dogodi, onda će se vlast praktično odmetnuti od naroda. Po samoj definiciji, mediji su kontrolori vlasti. Oni zaista treba da kontrolišu vlast. Međutim, ako oni prihvataju sve moguće pritiske, sve moguće uslovljavanja, ako niko ne sme da razgovara sa šefom stranke, sa gradonačelnikom, ako svi ćute, onda tu nema nikakve snage u toj novinarskoj organizaciji, u novinarima. Medijska koalicija, na primjer, smatra situaciju u Nišu, što se novinarstva tiče, specifičnom. Oni su, recimo, Niš uz Požarevac i Novu Varoš naveli kao primjer grada koji zloupotrebljava javne nabavke kako bi sredstva dodelio podobnim medijima. Šta to govori o atmosferi u Nišu? Ja nemam to istraživanje, ali sasvim sa velikom dozom sigurnosti mogu da kažem da stanje nije drugčije ni u drugim gradovima, iako su ovi gradovi navedeni i to najverovatnije jeste tako. Međutim, iz razgovora koje ja imam i koje sam imao i sa političarima i sa novinarima, apsolutno situacija i u drugim gradovima ista. Ako ćete sada me pitati o projektnom finansiranju medija, ja mislim da je to dobro u nekakvim uslovima, u stabilnim, u kojima medij može da opstane. Ali ako će projektno finansiranje da donosi rad od danas do sutra, onda to opet ne daje nikakvu šansu novinarima da se izbore za sopstveni status i za sopstvenu profesiju. Teško je organizovati. Projektno finansiranje jeste dobro ako je to segment rada. Ali upravo zato je potrebno da se promeni situacija u vlasništvu medija, da se uvede i participacija novinara u upravljanju medijima. Znači, ne samo da se prepusti vlasnicima medija da oni rade kako hoće. Pa niko danas ne garantuje da su pritisci tih vlasnika medija manji ili da ih nema, nego li što ih ima u nekim državnim medijima od strane političara. Znači, pritisaka ima svuda. Važni su novinari i njihova borba za status, njihova želja da očuvaju kredibilitet. Mnogo sam godina bio novinar, aktivno radio i znam kako je bilo u različitim vremenima. Mogu da kažem, pritisaka je uvek bilo, ali nije bilo pristajanja na takve pritiske. Tek poneko je pristajao. To se odmah vidi. Znači, ne možete da prodate dušu đavolu, a da to narod ne primeti, da to ne primete čitaoci ili gledaoci. Takvi ljudi su gubili autoritet. Niko nije želeo više da ih, gubili su i posao na kraju krajeva. Ali u svim situacijama, ima još jedna stvar, znači u svim situacijama gde novinar dolazi u sukob sa, recimo, javnim ličnostima, sa raznoraznim tadašnjim partijskim, političkim moćnicima, redakcija je uglavnom stajala iza svojih novinara. I to je nešto što je jako bitno. Danas mislim da te zaštite nema od redakcije, da nema od vlasnika medija, da oni isto popuštaju čim ih neko pozove i doviđenja, nema odbrane. Novinari ne mogu da, sami sebe mogu da zaštite kroz udruženja, ali im je potrebno da imaju snagu redakcije za sebe. Ja mislim da je danas nemaju. Stvara se utisak i da javnost ponekad opravdava bahato ponašanje političara ili javnih funkcionera prema novinarima, pa i pretnje koje novinari dobijaju sve češće u Nišu su gotovo postale praksa. To je sasvim tačno, ali vidite, mi smo čitavo društvo doveli u tu situaciju ponavljanjem različitih ponašanja i priča, pa recimo imate ništa manje ni ugrožena zdravstvena profesija, znači celokupnom pričom o korupciji, u kriminalu, mi smo doveli dotle da sada svako može izvadi pištolj i pucaj u Kraljevu, ubijen je lekar, da li je to normalno? To je isto tako i novinari su u toj situaciji.
ali su sami krivi, opet kažem, pristajanje na to, na takvu vrstu pritisaka, vi imate medije u kojima čitate svakog dana ko će biti uhapšen, sve znamo iz istrage, podatke, kao dugogodišnji novinar, a i vi kao novinar, znate da jednostavno do takvih podataka nije moguće doći ako vam to neko ne da, ako vam to ne servira na tanjiru. A vi preuzimate i pritom, ne mislim vi, nego mnoge kolege preuzimaju, pritom ništa ne proveravaju i onda imate najavu hapšenja, osude. Znači, jednostavno i novinari moraju da vode računa o sopstvenoj odgovornosti. Nije, a mislim da to ne vode. Znači, borba za istinu u redu, ali na drugoj strani je odgovornost novinara za plasiranje različitih tema. Kad bi tako radili, status profesije bi bio znatno drugačiji. Mislim da bi sama profesija doživjela reafirmaciju. A koliko su političari i javni funkcioneri svesni toga da sve što rade mora da bude transparentno i da su dužni da novinarima daju odgovore jer novinari pitaju u ime javnosti? Ne, nisu uopšte svesni, naročito ovi današnji. A kako je to ranije bilo? Ne, pa pazite, ja sam nedavno pročitao jednu zanimljivu rečenicu jednog kolege koji kaže ranije su političari bili svesni svog neznanja pa nisu smeli sa novinarima da ulaze u takve sukobe u kakve ovi danas ulaze. Ja mislim da današnji političari apsolutno nisu svesni šta mediji znače i ne mogu ni da budu svesni ako mogu da urade u mediju šta god hoće sa 50 evra ili sa 100 evra. Pa mislim, kako onda da budu svesni snage medija? Takvo je stanje u našoj zemlji. Ne žalim se ja na tabloide kad kažem to je dežurna tema, jer tabloidi su tome doprineli. Nisu tabloidi. Tabloidi su i pokrenuli neke stvari u ovom društvu i nešto menjaju. Na ukupan odnos društva prema novinarima je katastrofalan. A kako je s druge strane svest javnosti i da li su građani u stvari, da li je njima jasno da smeju da pitaju, da imaju i da dobiju odgovore? Naravno da smeju. Vidite, u svetu je sasvim drugčija situacija. Možda nije drugčija, ne možda, nego sigurno nije u Severnoj Koreji drugčija situacija. Ali su novinarska udruženja svuda u svetu vrlo jaka. Sindikati, ja da navedem jednu zemlju koja nam je bliska, recimo, vi imate Grčku ovde koja kad kaže danas novinari štrajkuju, tri dana ni jedna novina ne izađe. Ko danas u Srbiji može da organizuje? Ne možete štrajk u jednoj redakciji da organizujete, jer će odmah doći neko drugi ko će pristati da radi bez para, tako reći. Pa prema tome vidite onda u čemu je problem. Problem jeste u samim novinarima. Pošto sve o čemu smo govorili, dakle, utiče na uređivačku politiku, na to kako će novine, televizijske emisije izgledati, kako se vi informišete, kome vi verujete? A moram da kažem, ne verujem nikom. Pratim mnoge medije, naravno, pomalo, tek ponegde, ponešto, pokušavam da sklopim mozaik od svega toga. Nažalost, verodostojnost medije danas jako na jako niskom nivou. Zaista imate u svim medijima, ne mogu da izdvojim nikog i da kažem, e, ovaj medij je, do kraja to bi mogao da pratim. Ne, jednostavno, sklapam mozaik iz informacije koje čujem. To nije dobro, ali današnje vreme je tako. A šta savjetujete studentima i čemu njih učite kada je reč o slobodi medija? Studentima, naravno, poručujem, pre svega poručujem da je ovo izvanredna profesija i da se njome treba baviti. Na kraju ja sam doživao mnogo lepih trenutaka i ne mogu da kažem ništa loše, uprko svim teškoćama kroz koje sam pošao. Govorim im da moraju da budu samosvojni, da zadrže svoj status lični, da ne pristaju ni na kakvu vrstu pritisaka, da im etika bude u prvom planu kod ponašanja i rada i da iza njih ima nade. Ima nade zato što je to mlada generacija koja dolazi i koja željna, treba da bude željna promena. Najopasnije je ćutanje, a toga ima i kod studenata i treba probuditi svest o potrebi da novinari govore i da se njihova reč čuje. Gospodine Racki, hvala vam na gostovanju. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste emisiju 15 minuta.